Ja moram spita samo, moram da s damama da popričam, ali evo, one scene, pucnjave, ste se vi spremali, tebi se naravno zaglavio pojaz, moraz, dobra fora. Da, ovaj, to je dobro napisano. Super napisano. Ovaj, kako ste vi to vežbali? Imate neke tajne podere? Mislim, ono, kako ti sad zna... Mislim, jesi sam sebi uverljiv kad se gledaš, da pucaš i to posle? Pa znaš kako, neke... Vidi, mislim... izađi s kalašnjikovim sam pred onih 10, 12, 15 ljudi, to... Nisam to nikad radio, moram da priznam. Pa to vežbaš. Mislim, to imaš obuku da, kako da radiš sa oružjem. Sad, a ja, znamo primjer... tvoj snima kako si nekad s pištoljem, bar to mnogo si napredovao. Da, pa da. Duhovito. Okay. Znači, ti kada rukuješ oružjem u kadru, ti razmišljaš o tome kako bi to radio taj junak. I sad ja sam gledao da kalašnikom rukujem gore nego što bi rukovao u balkanskom međi Vuk, jer je Vuk... Vojnik zna, profesionalac zna kako se to radi. Zato maraš i da ispali rafal. U principu to se ne radi. Znaš, tako da i tu gledaš maksimalno da uradiš posao, a ne, znaš, kao sam, ja sad pucam. To je isto deo glumačkog posla, kako, ne znam, kada ćeš, kada ćeš da kažeš repliku, kada ćeš da, ono, menjaš okvir i tako dalje. Znači, da je ozbiljna priča. Jesi ti išao neku isto obuku, neke tuče, potezi, nešto da me naučiš, daj mi neki predlog, ne znam. Da, pa dobro, ja sam imao iskustva s borilačkim veštinama, ovaj, kad sam bio, mislim, momak i dete. Ovaj trener sam judo, pa ne, to mislim da znaš. Ali bio tako šampion, da sam bio šampion u bio judo. Sam da, a to nisam znao da je bio šampion. Pa bio sam da kad sam, al to su one kategorije 14-15 godina, nisam ja ušao u taj neki profesionalni ovaj spor, da kažem. Da. U svakom slučaju imam iskustva s tim tučama i to, ali meni je recimo bilo ovaj dragoceno još kad, dok smo snimali prvi, te kad smo se pripremali za film, pa kad smo razgovarali na temu šta znači kad neko puca, kako, znaš, i onda sam ja recimo razgovarao s nekim mojim tako poznanicima koji su mi pričali, prvi put kad je bilo, kad je neko pucao na njih, ovaj jedan se, mislim, u piški u gaći. Znači, to su vrlo ozbiljne, znaš, nije to kao u američkom filmu, ono, kao pa, svi nešto pucaju, kao beže, nego to je stvarno vrlo ono... Životno i realno. Jeste, napeta situacija, recimo sad ovo što si pomenuo za pojas, mislim i Sova i Miloš kao reditelj i ja, i svi učesnici smo se trudili da zaista to nekako se osjeti da je stvarno realno. Mislim, to je, ti možeš da pogineš čoveče za sekundu, razumeš, ili opet naravno nekog da ti liši života i tako. Znači, trudili smo se da to doživljavamo, eto, na neki najrealniji mogući način. Pa ne, jeste, ali stvarno to, detalj koji sam htio dodam, jeste i realnost u tome što ne baratate savršeno svim stvarima. To jeste negde i to je, dalo dozu. Ti ljudi koji ste baveni, oni ne znaju sad ni strojnici, ono, naravno, ima onih koji se su vešti, ne znam, provežbaju to. Zato toliko maš. Da, ima, da. Malo potraje dok se pogleda.